Pa da, radite da će nešto biti, a to... Niste zarani? Može da mi baš na blanko? Nikako. Dobar dan svima, meni je danas pripala čast i veliko zadovoljstvo da se obratim ispred Alo Medija sistema koji potpisujem ugovor o saradnji sa Šahovskim savezom Srbije, gde će prvenstveno cilj biti da promovišemo šah kao vrlo važnu disciplinu kako za učenje, tako i za pamćenje, a i ujedno divan jedan oblik zabave koji je možda malo i potcenjen u javnosti, što će Alo svakako ispraviti. Pozdravljam vas u ime Akademije Dositej i Šahovskog saveza Srbije. Mi kao Akademija Dositej podržavamo saradnju svakog vida aktivnosti koja promoviše prave i pozitivne vrednosti, posebno iz oblasti obrazovanja, kulture i sporta. U tom kontekstu i mlade ljude koji žele i dalje da se usavršavaju, razvijaju svoje sposobnosti kroz različite aktivnosti. Posebno šah doprinosi boljem učenju i pamćenju. Ispred Kuće znanja, odnosno Akademije Dositej, profesor dr. Zoran Jovanović. Ispred Kuće šaha, odnosno Šahovskog saveza Srbije, jeste predsednik Dragan Lazić. Mi sada prisustvujemo potpisivanju vrlo važnog ugovora koji do sada nije potpisivan u ovom obliku. Malo više o ugovoru reći će vam predsednik, gospodin Dragan Lazić, predsednik Šahovskog saveza Srbije. Ovo je važan datum za srpski šah, posebno što sam pred 3 nedelje izabran za predsednika saveza i prva ozbiljna akcija je upravo ovo što danas radimo. Saradnja sa gospodinom Jovanovićem traje nekih godinu dana i mnogo sam mu zahvalan što je prepoznao da i Šahovski savez Srbije i njegove aktivnosti mogu Akademiji Dositej, koju on uspešno vodi, dalje da pomognu u razvoju i daljem zauzimanju bolje pozicije na tržištu, na svom tržištu na kome se nalazi Akademija Dositej. Šahovski savez Srbije će, nadam se, ovim ugovorom, pogotovo sa ugovorom sa Dositej akademijom, da okrene neku novu stranicu svog razvoja. Neću danas mnogo o negativnim stvarima, ali će biti jako potrebno mnogo truda i napora da se iz krize u kojoj se savez nalazi izađe. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ulazimo u novo vreme sa novim ljudima, a to je Šahovski savez Srbije i medijska kuća Alo, koja će nas medijski propratiti u celoj ovoj našoj zamisli koju imamo u naredni period. Stvarno nam je u narednom periodu želimo da podignemo šah i Šahovski savez Srbije na neke nove grane, odnosno one stare grane koje smo imali, kao što je gospodin Lazić rekao, da se vratimo na taj put pobednički koji se nadam da ćemo u narednom periodu, znači naredne 2-3 godine, ovo je stvarno i ostvariti. Dosta akcija smo planirali, znači, u narednom periodu, sa gospodinom Lazićem se znamo, znači, 1 godinu i po dana i do sada sve što smo se dogovarali i uradili, znači, bilo je uspešno i nadam se da ćemo, kao što je kolega rekao, povećati ovaj pool sponzora, da taj Šahovski savez dignemo na grane koji stvarno on zaslužuje.